Isto ćemo praviti pepeljanu na onaj sistem, da se mora izvlačiti. Da je u proizvodnji polugotova. Kad bude gotovo, onda ćemo se slikat, znaš. I ovako je čekaj, puti sada kad ćemo hvatio, ajde. 123. Branko, evo imaš sad da budeš na televiziji. Aha, to. Evo vidiš. Vidi, Aret, kako to ide? Hajmo. Koliko je ulja, koliko su dobri ulja? 4 litra po glavi. 4,8 litra. 2 litra po osobi. Litra po osobi. Litar Po osobi, kilogram niže po osobi. 3 kila brašna po osobi. To nam je sve. To za vrata treba, na vratima, na skanu treba da napišeš. Nemamo drugog izbora, tako nam je. Jer se nikako ruka upravo. Moramo se snalaziti. Nek vidi svijet. Kako se patimo, neće da nam pomoći. Ne, on kako se patimo, ne. Sad ovdje, daj sjekiru jednu. Još jednu sjekiru smo ti trebali, daj. Hoćeš ti nama slobodu snimat, a ovo je sve. Sad dobro znam. A neka snimaj tamo. Idem ja. Sačka, sam nogu ovim štiklama. Misliš da smo na rukenica? Vidite, vidiš, još se ne spremaju. Samo red. Još i tamo, šta će ovdje dole, ima nekoga da provede, pa će onda ići tamo da vidi. Ja. Šta je za ručak? Špageti, evo, italijanski. Nemate struje da se gledate, šta ću vam ja? Lijepo, gledat ćemo, neka će još Gledat ćemo neka. Je. Će se pogledati koje je. Doće struje. Neće jedno drugo.
Žemo šljiva. Ovo je kamera za tonu. Pa da. Biće beli. Kad ćemo na nacional. Lokalni izum.